Pozdrav, dobrodošli u novi klip. Danas igramo GTA San Andreas, ali u stvari ja neću igrati San Andreas, već moja sestra. Pozdravi se. Pozdrav. I danas ona će se spredati po gradu. Sada ostajem na njoj da sama snima. Sad ne znamo. Sad ići ćemo da vidimo neke tatuaže. Šta je ti? Ajde, izlazi iz kola i idemo. Zajebavamo u gradu bez... Šta je ovo? Ovo je zajebancija, a ne ludilo. Možemo sad da to klikam. Budem da ćemo iz kola, ovo je ludnica. Evo ga. Odmah trebamo da vežemo. Ovo neće biti kola, da što će biti savršen bancija. A on je ludak. Ovdje idemo negdje. Idemo u pizzeriju, idemo da tamo krademo. Ako bude ludnica... Boje da siđemo dole ako vidimo neke ljude paljeni kada smo mrtvi. I sad, da li smo u Japanu? Da ukucam, da, bolje da ukucam. Ovo je lakija, mislim, tako se da a i dole ti da putnem da ništa ne bude. A ima neko, ako pucate još će rasti, ako ne pucamo, snajperom to radimo, ali ljudi sada ćemo da se popnemo na najveću zgradu, ako možemo, možemo. Sad ćemo da se popnemo, a bit će malo ajde, stavit ćemo se zezam gradu, ali ne znamo da li ćemo uspjeti na ovim zezanima. Pa ako uspijemo, uspijemo.
sada ćemo poletiti bez zezanja i idemo! Ići ćemo na najveću zgradu. Bolje da ne sakrijemo bez zezanja. Pa nećemo... daj sad. Izaći ćemo s kola. Kola. Ljudi su... Eto. Radimo... Da bi... Joj, gorem. I trebamo... I to je to ljudi što se tiče ovog tutoriala. Ako vam se svidio klip, obavezno bacite like, share, komentar i subscribe. Pa se vidimo u sljedećoj epizodi GTA